Pozdrav dragi pratioci! Danas pričamo o kontroverznim izjavama Nenada Lazića Nece, koji nije štedeo reči kada je komentarisao ponašanje Bore Terzića Terze i Sofije Janić-Jević. Pored toga, osvrnuo se i na odnos Gastoza i Anđele, otkrivajući da li ima promenu mišljenja o Anđeli. Neka je bez ustručavanja prokomentarisao situaciju sa Borom Terzićem Terzom, izražavajući svoje nezadovoljstvo i razočarenje. Iskreno me je sramota što ljudi glasaju za njega. Ostavio je trudnu ženu i ponaša se kao da dete ne postoji. To dete će sve jednog dana vidjeti. Sofija mi je najgora, užasna je, rekao je Neca, direktno i bez pardona. Dodao je i osvrt na prošlogodišnju učesnicu. Maja je prošle godine prošla kroz teške trenutke, a ovi sada, kao da ih svi štede, osvrnuo se Neca, povlačići paralelu između prošlogodišnje i ove godine. Zatim, Neca se dotakao i odnosa između Gastoza i Anđele. Anđelu sam osuđivao zbog sličnih razloga kao i Sofiju, ali moram priznati da se na kraju pokazalo drugačije. Nakon odnosa sa Zvezdanom, smatrali smo je lošom osobom, ali sada sa Gastozom pokazuje drugačiju stranu. Možda će Gastoz promeniti sliku koju imamo o njoj. Šta vi mislite o ovoj situaciji? Da li je Neca u pravu? Pišite nam vaše mišljenje u komentarima, zapratite kanal i ostavite like ako vam se dopada ovakva analiza.